Zdravo svima, evo nas u novim videom. Danas ću snimati video za koji sam mislila do sada da je apsolutno nemoguć zato što se okosi i suprostira svim mojim životnim principima, a to je da 24 časa izbjegavamo roze boju. Kao što vidite, ja se nalazim u carstvu roze boje trenutno. Evo, svuda oko mene sve što možete da vidite roze. Znači, biće jako teško da ja ovo izvedem, ali ću u svakom slučaju pokušati. Za početak moram da skinem sve sa sebe što je roze i da uklonim sve roze stvari koje bih inače koristila, moram da ih zamenim sa nekim drugim stvarima u drugoj boji. Pomišljam čak i da izađem iz kuće da snimam napolju, pošto jedino tamo ništa nije roze, jer u ovoj kući je sve roze. Bukvalno evo, šta god da podignem da pokažem oko sebe roze. I onda ću ja tako sve da zamenim što bi bilo roze, što bi ja koristila sa nekim stvarima koje nisu roze. I onda verovatno ću morati pozajmljujem lol stvari od mame i tate, jer nema šanse da ja nađem svoje. Ovaj video će biti jako težak, ali ćemo da pokušamo da ga izvedemo. Znam da ću se negdje zeznuti 100%, jer to sam ja i nema šanse ne koristiti roze stvari u toku celog dana kad sve što me okružuje roze. Za početak ćemo skinuti jednu roze narukvicu sa sebe zato što je ona roze. I također ćemo morati promijeniti ovaj šort zato što ne znam koliko vidite na njemu, možete vidjeti, a nećete vidjeti ni dupe moje. Ok, ajde idemo se premestimo. Ovo sam htjela da kažem, dakle na šorcu imaju roze detalji, to će morati da se promeni, dakle moramo da promenimo donji deo. Onako se ne slažu uz majicu koja po sebi ima crveno. Idemo sad da nađemo donji deo koji nema roze stvari po sebi. Sad kad vidite moj ormar, udarit ću vaš šlog. Ne samo, evo pogledajte ulazak u moju sobu kako izgleda. Soba u haosu jeste roze lutka, ima roze stolica na kojoj je roze suknja koju sam nosila juče. Tu je neki roze novčanik i drugi isto ako jedan izgubimo. Tu je roze olovka, tačnije sveska, kaže olovka budala. Znači tu je roze sveska, tu su roze makaze, njih koristim da sečem kosu svim kujama što me nerviraju. Ovdje je sve roze, isto jastoci, sve pidžama. Inače moja pidžama izgleda ovako, iz ovoga se sastoji moja pidžama. I sve što se da vidjeti, čak i moj telefon. Moramo sad brzo da promenimo masku, zato što ne može više da bude ova buđava, mislim, stvarno. Inače prljam i telefon, ali on je uvijek prljav, ne znam kako da ga očistim. Ako neko čisti telefone, platit ću do koliko treba. I ne možemo čak nju sveću da zapalimo danas, pošto ima na sebi roze, ništa roze, ne može se, uf, ne sam se pipa, fuj roze sve. I sad ćemo da vidimo, sad ćemo da radimo, znači prvo za donji deo. Ljudi, evo, našli smo jedan donji deo da nije roze, ovo je najozloglašenija boja na svetu, ja ne mogu da smislim, to je crvena. Sad ćemo crveni ovaj čar zabučemo odvratno, ali će bar da se slaže uz ovu majicu, pošto po sebi ima crveno. Idemo se presvučemo. Krenem ja tako da odlučujem koju maskicu za telefon ćemo da uzmemo i kada ono uhvatim se za svaku koja po sebi ima nešto roze. Za malo da stavim ovo novogodišnju, reko Anja novogodišnji bar nema roze pa se skontam da ima i na njoj. Dakle, ova moja žrtva je bila apsolutno neuspjela. Ona se htjela u koko masku koja na sebi isto ima roze, kokin jezik. Ne može, ne može. Šta je ovo? I ovo na sebi ima malo rozih detalja. Mada ovo je providna maska i ne lupajte, ali ne smije telefon da se vidi da je roze, znači ne može toliko providna maska. Koko bi moglo, ovo šta ima roze, roze, ovo je skroz providna, piše Lea, da li je realno da uzem masku na kojoj piše Lea, da li je to realno? Ne, ovo sve ima roze po sebi, ne vredi ništa, znači sve ovo nebitno. Dajem ja ovaj telefon sad i nešto kontam, dakle ja sad i sedi sa ovom novom maskom, telefon je roze zato što je maska providna. Razmišljala sam i da se odreknem telefona za ovaj video, međutim to bi zaista imalo velike posljedice za moje psihičko stanje, tako da bolje nemojte da me izazivate da ovaj video ne bi ovaj propao, jer mora neko da ga edituje, da ga uploaduje, to bi trebalo da budem ja, tako da telefona nemojte me odvajati, molim vas, znači za to ne može. Shvatila sam da također ne mogu da koristim svoju ličnu kartu jer po sebi ima roze, pa kad me zaustavi policija i pitu gdje je lična, ja ću lepo se objasniti, ja sam ona s YouTube-a, znate, video, policija će me privede. Mame šalje u prodavnicu, samo da kažem da ako je tražila da se kupi nešto što je roze, to neću moći da kupim. Mora će tatu da šalje, šta da radim, ja danas snimam to što snimam, nije kao moj izbor, prosto nešto mora se snima, jel te? Mogu da uzem sve pare, osim novčanica od 50 dinara, zato što one su roze. Po mojim shvatanjima je ovo roze, ovo je bilo i bit će, i neko to zove ljubičasto, ali to je roze, realno ljubičasto je roze. Onaj balon tamo stoji već 400 godina, niko apsolutno ne želi da ga pomeri, ne znam zašto. Možete primijetiti da je mama imala puno sreće, nije mi tražila ništa roze da je kupim, sad ću vam pokazati ostatak stvari koje sam kupila. Inače, ove paprike se slažu uz moju majicu koju sam promijenjala sad jer mi je bilo prevrće u onoj, no hate, ova nije roze u takvom slučaju. I sad ću vam pokažem ostatak, kupila sam... Evo, par stvari, kupila sam jaja, samo da znate, i što mi je još bilo na spisku, ovaj sir mi je bio na spisku, taj sam kupila dva, i paradajz, ali paradajz je crveni. Tako da će me i mama sada pravi ručak, to je moj omiljeni ručak u životu, to je paprika i jaja. Mama, kada će mi praviš ručak? Evo, sadiš malo.
Mama, ajde odmah, molim te, ljudi, ako mi... Ajde, samo se žališ tu, znači smršaš, a samo ručak ruče. A što ja nisam mršao, pola kako se mršao, polijte moju nogicu. E, ovako, a inače ako je mama sad napravi ručak odmah, bukvalno svi hate i dislike ove video zbog nje. Šalite, nemojte, molim vas, ovo je moj kanal. E, jes, dislikeujte malo njene videe. Ne može, neće moje videe dislikeuju. Ja ću ga dislike. Šta ćeš ti? Da ga dislike. Zašto? Za svaki slučaj. Svi hejt za Violetu, e, samo da znaš i molim te da mi napriješ ručak. Ja znaš nešto, ja sam toliko iskejtovana ovdje u kući da mi samo fali i vaš hejt. E, idem da ovaj, sedem na sto, na sto, šalim se. Sedem na sto, stare, stare. Sedem ovdje na jednu stolicu da gledam u mamu da bude neprijatno dok ne počne da pravi ručak jer ja bukvalno umirem od gladi. Bukvalno, evo, došla je i Koko kod mame. Koko, jesi gladna, Koko? Si gladna, okrenula se. Si gladna, Koki? Naravno si glasno, tu sad ješ kod mama, ja sad zajedno da napravim pritisak na mamu da napravi ručak. Koko, majke ti pa... Iz čega ćeš ti da jedeš, pa tebi je ovo roze? Koki? Vidite, molim vas tamo facu. Koko, pa ne možeš iz roze posudice jesti. Koko? Majke ti pa moraš da promeniš, pa danas vide izbjegavamo roze. Sve ćeš da ti ne budeš u videu rišta. Si me čula? Koko? Ljudi, Koko se bukvalno zabrinula. Jel' tako? Ne možeš iz toga kad je roze, mora se izbjegava roze boja. Mama, koliko je toliko zabrinuta trenutno. I da vidite samo šta je za ručak, dakle, apsolutno nema ništa roze, ovdje je paprika i jaja i što ćemo jesti sir, on je beo, tako da znate samo da nema lažne prevare, prijatno meni je i vama. Zdravo ljudi, Sava ne zna koji ja danas video snimam, ali je došao dobro obučen. Sava, ja danas izbjegavam roze boju 24 časa, tako da jedan sebi nemam ništa roze, sad vam pokažem da sam apsolutno izbjegavala sve, ovo je inače crveno. I sad ćemo naručiti kafu, sad ćemo pokazati koju kafu. Ja znam da ja uvijek ovdje volim da pijem hladnu kafu sa karamelom i danas ću nju da pijem, evo je, Sava mi nije verovao da ima sa karamelom hladna moka, to ću ja piti. I samo da vas update-ujem da nema ništa roze oko mene i da je video uspješan i ćao Savo! Ja sam došla sa Savom na Kalemegdan jer ovdje nema ništa roze osim ovog zalaska, to se ne računa, ne mogu da ga izbjegnem. I nije nas bilo dugo, ja sam došla da se našminkam ko čovjek i usput sam poželjela stavim traku na glavu zato što sam se našminkala i tačnije nisam završila šminkanje. Ali sam uvila kosu sa Figarom koju do sad nisam koristila neko vrijeme zato što imam novi. Alea mi je uzela taj moj novi i sad sam se još šminkala, bože, uvijela kosu sa ovim što me čini da izgledam kao da imam prirodne lokne, što mi se uopšte ne sviđa. I onda ja sad moram da stavim neku traku na glavu, dok se ove lokne malo ne opuste, pošto izgledaju skandalozno da budem iskrena, a pošto ne možemo koristiti jednu od moje dve roze trake ili 10 koliko ih imam, morat ćemo koristiti od crnu, verovali ili ne, to je ona crna traka tamo. Tako da ću mi nju staviti na glavu, ne mogu da verujem, bukvalno se osjećam kao da mi je nešto oduzeto. Znači, ovi videi što ja snimam me koštaju živaca, pravo da vam kažem. Mi kosa izgleda kao da sam iskratila do ovde, a zapravo je samo uvijena, što izgleda užasno. I pošto radimo full glam, ja ću staviti i parfem. Izgledam skandalozno, kao neki retard koji nosi waist trainer po cijeli dan po kući, ali to ignorišite. Inače, ovo ljubičasto nije roze, a znala sam rekao da ljubičasto isto što je roze. Ne zaboravite to, to je bila jedna greška s moje strane. Dakle, nećemo ovaj rozi parfem, zato što njega ne možemo, očigledno on je roze, dakle ne sam da ga pipnem. Koristit ćemo moj savršeni zeleni Theory Mugler, šalim se ne znam kako se to čita uopšte, Aura se zove u svakom slučaju, njega ćemo da koristimo, on mi je trenutno omiljeni parfem, ima top pakovanje, toliko je pakovanje dobro, skoro nisam vidjela ovako pakovanje, iskreno, to je od brenda koji je proizveo Alien, Alien sam potrošila cijelu bočicu, tako da je Aura sad bila na redu, sad ćemo njega koristiti. Ovaj parfem miriše kao Aura. Znate što je aura? Aura je ono što vas okružuje u životu, kao vaše energije i to sve. Neki drugi video na hotelu možda, kada budem bila neki life guru. Do tada imamo posla, a to je da račistimo roze jastuke sa kreveta, pošto ja želim da malo odmoram na svom krevetu. Tako da ćemo morati da se poslužimo tuđim jastucima, možda lejnim, možda maminim, ali ovo sve mora da se počisti. Dakle, ne može se koristi ništa što je roze. Ovi jastuci idu u lejnu sobu. Sa sreće pacova nema kod kuće još uvijek, tako da, ju, pašću bukvalno, tako da mogu da skladištem u njenoj sobi. Sve sam za malo srušila sada. Pa dobro, tako i jeste, dok se pacovka vrati, pola sobe će biti srušena. Da vidimo koje jastuke mogu da uzem. Mogu da uzem ova dva, on ima još roze na sebi, to će tamo da mi zameni. Njih ćemo tu da stavimo, baš mi sladak ovaj sa Koko. E, tako.
Inače da vam pokažem samo, ja sam ove makaze koristila da sečem moje trepavice što su trenutno na meni, zato što sam ja bila jako opremljena za ovaj video i tačno sam znala da ću morati koristiti neke druge makaze, a ne ovima sa kojima sečem kosu kad mi diraju dečka, šalim se. Ove naočare ćemo danas da stavimo ako budemo izlazili, ako danas ne budemo asocijalno đubre. Ljudi, odlučila sam da upalimo jednu sveću kao dobra stara zimska doba. Trebamo naći sveću koja nema na sebi ništa roze. Evo, ova nema na sebi ništa roze, Sparkle se zove. Ova druga ima nešto roze, tako da nju ne možemo. To mi stoji ovde u ormarićima. Sad valjda naći neki upaljač, ali ja ne znam da mi stoji upaljači. Ono mnogo lepo miriši, osnovno je luk sveće. Ne znam da su mi upaljači, inače imam puno upaljača. To je kada... Sad znam kako imam makaze da sečem kujama kosu. Imam upaljač da ih posle toga zapalim. I šta bi sad bilo da mi je ono trutka zatrao upaljač, ne bi bila upaljača zapalim nekoga. I našli smo upaljač 20 godina kasnije. Malo da zaboravim da imam celu kolekciju upaljača. Sad ćemo upaliti ovu sveću. Daman da vidimo kako miriše. Sve smo ostali isprobali, osim ovo jedno što ima po sebi roze, što mi je isto u ormariću. Kakav dekor! Dok gori sveća. Sad ćemo da malo zablejimo. Krsnulo mi je koleno. Sad ću sveći, da vidite kako je ovdje lepo. U svakom slučaju, ova lampa predstavlja moje psihičke probleme. Ne znam, drugačije ne može vidjeti da nešto mi ne radi. Ali tu je sveća za jednu romantičnu atmosferu i prelepo miriše, moram da vam priznam. Znači, apsolutno divno. I sad ćemo tu da držimo. Gubi se iz mog videa, nisi prikladno obučena, znači, ćao! Ajde. Pošto bismo da uzemo lutkicu, ali ne možemo roze lutkicu, uzet ćemo drugu lutkicu. Inače, dame, 22 godine ja se igram s lutkicama. Da li vidite vi koliko je Maleficent prelepa? Ja im imam odavno. Ona ima krila. Ona ima krila, baš kao ja. Isto kao ja. Isto kao ja. Ej, znate onaj remix? Ona može da raširi krila, da ne pevam. Da ne počnem da pevam ovu pesmu sad ovdje, stvarno mislim bolje. Šta kažete? Morali smo da pravimo kafu u ovoj čaši buđavoj, umjesto one moje roze prelepe žvori sa macom, znate vrlo dobro na koju mislim, zato što danas ne možemo u roze da živimo. I na ovu šolju sam mislila vrlo dobro, znate, ali danas nećemo moći da koristimo, tako da ćemo, morat ću se držim u ormaru. Mami, donala ovdje neke stvari da sprejem u ormar, ali ne mogu danas pošto su roze, tako da možda da zaboravim na to. Samo da vam pokažem, inače znate ovu roze haljinu koju sam se slikala, znate ovaj saten, vrlo ga dobro prepoznajte, epa, pomerim ovo, mislim stvarno ne treba to. Imam takvu istu plavu i u njoj ću se slikam sada, ja to čekam da vidite, to je kao, znate ono, Trnova ružica, kad su im vile menjale boju iz roze u plavu, roze, plavu, plava, roze, plava, roze, e, to sam ja, tako da plava je sljedeća. I ljudi moji, stiguje Lej jedan paket, čanje se nije jedan nego dva. Lej je kretan koji dobija pakete svakih dan, ja sam ovdje butler na vratima koji otvara i poštarima uzima pakete. Jedan je rozi, kao što vidite, njega ne možemo da otvorimo, jako jako želim, a drugi je beli. Drugi ćemo da otvorimo. I sad ćemo da vidimo šta je ovo, jako me zanima. Ne znam da pokvarim ovaj paket Lash Mister iz kuće, ali moram da ga otvorim. Ja nikad nisam voljela da ostavim Leo da samo otvara svoje pakete, zato što prvo moram ja da vidim šta je to. Ja kao starija sestra sam odgovorna da vidim šta je. Šta je ovo? Prati koliko su ga zapakovali, šta je ovo Leo naručila bombu? Znači ne verujem. Dalje ne vidim šta je ovo, bukvalno ne kontam. Sve ovo, cijela ova kutija zove jedan prsten. A pogledajte koliki je, pa ja ovo ne bih mogla da stavim na svoju ruku, pa nema tog života u kojem bi ovo stalo na moje prste. Pacovka, ovo je baš u njenoj veličini. I cijela ovaj paket za ovo. Pa molim se da pošalju nečemu mnogo manjem od ovoga, iskreno, kako mučenje i nizašta. Bukvalno sam džaba otvarala ovaj paket, jako sam razočarana, čak ne mogu da potrebim ovo što je dobila. Ništa, ljudi, to vam je pacovka, to nije stalo do mene. Ljudi, iskreno, to je bilo to što tiče ovog videa. I dalje liči na pudlicu, situacija se uopšte nije promijenila i to je skandalozno, zato što je treba da izgledam konkretno normalno za neki drugi video koji ću danas da snimam, da ne budem pudlica baš s tim videima. U svakom slučaju, ako vam sve video ide, obavezno ga lajkujte i subscribeujte na moj kanal. Ako želite još video na ovu temu, pišite mi direktoru su komentari za novak isključeni, šta da radim. Nije do mene, što mi se ne javljaš. Ne znam da je to ta pesma. Puno vas ljubim, volim, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!